puno vrate. E, ima također još jedno pitanje, neko je postavio, ja ljudi sve to pamtim pa ono odgovorim. Znači, neko me je pitao, Simi, da li ideš na dejt sa onom devojkom, Viktorija, ja mislim da se zove. Da li idem na dejt 25. avgusta? Ne, septembar. Čekaj, lepa ti frizura, hvala puno talking. Sad sam se kupao. Pa, znaš, nisam ništa namazao, samo brote, ono, GG. 25. to pada nedelja, braću. Da li Simi, brat, ide na dejt sa njom? Šta mislite vi? Da odem? Šalim se. Idem. Otiću, da upoznam devojku, da vidim kakva je ovo, ono, jebi ga, to je to, ništa, znači, odgovorio sam se ja već sa njom da se vidimo 25. U nedelju, pa ćemo da vidimo šta će biti. Vidjet ćemo, ljudi. Ja ozbiljam prvi put, vidjet ćemo kao. Tako da, iću da se vidim u nedelju uveče sa njom, ali bit će i stream, znači ne brinite, bit će stream uveče, otiću sa njom negde preko dana, ono da se vidim, ne brinite. Znači, bit će u nedelju stream. Šta misle ljudi, šta će biti sa Viktorijom? Da li će biti to neka veza ili će to biti samo švaleracija? Šta se malo? X je...